Dobar dan, hvala na najavi. Dobar dan. Sada ćemo se pozabaviti jednom temom koja na onako jedan prilično suptilan način, ali nimalo naivan, utiče na načine na koje postavljamo i svoje ciljeve, ali i uzore, možda čak i u vrlo mladim godinama, kada se divimo heroinama koje gledamo na filmu i u serijama. Sada ste imali priliku da pogledate insert iz serije Ubice moga oca. Konkretno scenu u kojoj dve žene, koje su fizički, ali i mentalno, sigurna sam, apsolutno superiorne u odnosu na verovatno sve muške protagoniste te serije. I to je osvežavajuće zato što, nažalost, mi nemamo tako mnogo prilika da vidimo zaista jake žene u domaćem filmu. O ovom fenomenu razgovarat ću sa fantastičnom glumicom, Tatjanom Kecman, koju pozorišna publika vrlo dobro zna, ali je televizijska publika na jedan nepravedan način možda kasno otkrila. Inače, moram da napomenem da Tatjana Kecman sve ove okrete, ruske zgibove, skokove i sve ove ostale stvari koje ste mogli da vidite u seriji izvodi i sama, privatno, tako da se nećemo zamerati. Možemo da je pozdravimo jednim lepim aplauzom, ako nije problem. Hvala! Tatjana, hvala što si sa nama. Pre svega, svaki put kad se pomene bilo kakvo odskakanje od onoga što smo videli već 100 puta, bilo na televiziji, bilo u filmovima, da li je reč o kiču ili o jednostavnim stereotipima i nečemu na što smo navikli, kao prvi izgovor postavlja se to čuveno, pa publika je na to navikla. Šta misliš o tome i dokle ćemo više moći da slušamo te izgovore prosto? Pa iza tog publika to voli, publika je na to navikla i velika je gledanost, ljudi to žele da gledaju, se uglavnom krije jedna netalentovanost, nekreativnost ili šta god. U svakom slučaju znate šta je moj odgovor na to, shvatate šta hoću reći. Branka, lik koji ja ovde igram, je kao, uopšte Ubice mog oca, kao i Senke nad Balkanom, su dokazale da to uopšte nije tačno. Godinama gledamo jedne te iste, vrlo slične copy-paste serije sa dva tipa ženskih likova, ili su mlade i prelepe, a drugi tip su stare i brižne i prosto je dosadno, kako bih rekla. Kada imate dobar tekst, životan, kada imate jednu ulogu kao što je recimo Branka, sjajno ispisana uloga, više dimenzionalan, više slojan, jer nije sve u životu tako kao što vam se čini na prvu loptu. Pijanac nikada neće da priča kako pije. Onaj ko se hvali sa i koje nadmeće je uglavnom nema samopouzdanje, vrlo iskompleksiran. I kada dobijete tako dobro napisanu ulogu, onda glumac prosto može da uživa ako ume, razumete? U protivnom, ako dobijete tanku i jeftinu priču, nećete ništa dobro napraviti i onda često se pribegava tim nekim jeftinim sredstvima kao što su šprahfeleri ili ga malo obojite dijalektom, ženske uglavnom glumice poziraju. I onda ne bude dobro, kao kuća koju kada zidate, ako nemate dobru statiku, možete ukrasiti kako god želite, ona će se urušiti i bit će ruglo. I tako, nažalost, ima dosta rugla, ali nećemo sad o tome. Tako i film zapravo treba da ima potporu u istini, u nekoj inspiraciji. Tako je. Kada pogledamo realno, jedna prosečna srpska glumica na neki način svoj radni vek provede uglavnom igrajući žene koje, kako smo rekli, ili brinu ili flertuju, ili brinu i flertuju naizmenično, ili se ljute, ili u nekim malo ozbiljnim žanrovima trpe neku vrstu nasilja. Ali opet, to zaista nisu žene na koje možemo da se ugledamo i na koje treba da se ugledamo u ovom modernom dobu, a ova serija je svakako donala tu promenu. Pa kako ste doživjeli ovu ulogu u tom smislu? Pa ja, meni se uloga Branke dopala izuzetno, upravo zbog toga što je više slojna, ona je samo na izgled hladna i surova, zapravo je neverovatno topla i tanana osoba. I to je odmah zanimljivo zaigrati. I pretpostavila sam da će biti dobro, ali čim se vi osjećate kao da ste u svojoj koži, kao glumac, onda vi obično se nadate dobrim rezultatima. Ali mene je zaista iznenadilo koliko su ljudi zavoleli Branku, koja niti je lepa, niti je slatka. Mislim, ona je svinjarka. Nisam uopšte mogla da očekujem da će se
toliko ljudi, da će je voleti do te mere ljudi, jer meni su nakon epizoda nekih gde je Branke bilo više, do kasno u noć stizale poruke u Messengeru i na Instagramu, nalazili su me ljudi i ovaj, ja sam zaista bila strašno srećna i potrešena istovremeno. Jako je lepo da neke mlade devojčice imaju neke nove uzore. Znate, da je uzor bude neka jaka žena koja je spremna za borbu i velika odricanja zarad nekog dobra. Da se vratimo malo na početak, kako to da vas toliko dugo nije bilo na televiziji i da tek sad sa ovom ulogom zapravo možemo da uživamo svi u tome? Pa, dobro, tu dobrim delom sam kriva i ja. Ja sam se 30 godina nisam sišla sa scene, ali kad kažem nisam sišla sa scene, mislim bukvalno tako. Bukvalno sam ono, posle odigrane predstave išla da se porodim i odmah posle poroda sa porodiljskog stola se vraćala na scenu i trčala u pauzama dok igram predstavu da podojim decu. I uvek sam bila, pošto ne umem nekako da se bavim svojim poslom, eto tek tako da prođe tih sat i po dva, tri koliko se igra jedna predstava. Uvek se zaigram i uvek sam bila jako posvećena i prosto malo mi je život, ono što kaže, da Bog da ti život bio interesantan. Zaista mi je život bio buran, ispunjen, interesantan i nisam toliko ni obraćala pažnju. S druge strane sam osjećala da ako budem nekom trebala, da će me naći. To je možda malo razmaženo ili svojeglavo, ali ja sam, to sam ja, mislim, Odbila sam uloge u dve serije koje smatram da nisu bile za mene, nikada nisam zažalila. Bila bih nešto popularnija, ali to me uopšte ne interesuje. Toliko koliko da učestvujem u nekoj velikoj stvari, ne bih imala ništa protiv i da nosim tacnu ako bih učestvovala u nekoj stvari kojoj bih se ja kao umetnik divila. Nije bilo puno tih stvari, pa se verovatno i to razlog što se ja nisam dovoljno angažovala, nikad nisam slala svoje fotografije, ja verujte ni dan danas nemam show reel, što je neverovatno. A i eto, na kraju se i desilo to što sam ja mislila, ako nekom trebam naći će me, upravo se tako i desilo. Sad iz ugla novinara koji se bave kulturom, mi kada pripremamo neke buduće intervjue i kada razmatramo potencijalne sagovornike, nekako se prosto nametne ta činjenica da brojčano imamo mnogo više muških filmskih zvezda nego ženskih. Taj odnos je možda 4:1. Sada ne znam da li je to samo naš uticaj iz redakcija ili i zbog čega je uopšte tako, da li se manje žena odlučuje za glumački poziv i čemu taj odnos? Pa dobar vam je, niste subjektivni, objektivni ste. Iako veći broj devojaka dolazi na prijemne ispite, barem kad sam ja studirala, to je bilo doduše davno, bilo je tako, nas je na klasi bilo 7 devojaka i 3 muškarca. Ali mnogo više je i u pozorištu i na filmovima. Evo, obratite pažnju, mnogo više muških likova nego ženskih. Ja se sećam sada, evo trenutno, eto možda neko zna neki drugi primer, samo Charleston za Ognjenku gde imate sijaset ženskih likova, a 2 muška. A svaki drugi film je obrnuta situacija, onda je vrlo teško. S druge strane, u lošijem smo položaju od njih, zato što ako želite da se ostvarite kao majka, uglavnom, eto, ajde, da ne pričamo o izuzecima, uglavnom svaka od nas to želi. Vas ako nema jedne godine, ili onda stigne još drugo dete, ili treće, vas neće biti 3-4 godine i to je gotovo. Za sekund svi vas zaborave, jer glumci se fabrikuju, štampaju, pozorišta se ne otvaraju, ne snima se koliko bi trebalo i vrlo je surovo. Rekli ste da je to surov posao za ženu. Mi stalno čitamo, i to je jedna tema kojom se i javnost vrlo aktuelno bavi, taj seksizam na radnom mestu. A vi kada pogledate vašu struku, najveći broj i režisera, i scenarista, i producenata su zapravo muškarci. I koliko je to onda povezano sa činjenicom da mi i na televiziji i u bioskopima gledamo neku vrstu muškog sveta koji se bavi muškim problemima i gde su žene predstavljene iz tog nekog muškog ugla, možda bi se moglo reći? Pa, ja, na primjer, nisam razmišljala o tome, ali ima tu logike, verovatno da ste u pravu, ili na neki način ste i sami odgovorili, verovatno ste u pravu, da, zbog toga što muškarci vole da vide
ili majku ili devojku, ne znam, sad malo i alupetam, ali s druge strane, stvarno je šteta. To je ta ideja kao da jaka žena, da ideja o jakoj ženi će da bude odboj na publici. Te jake žene, evo, lik svinjarke je dokazao nešto sasvim suprotno. Jakih žena, heroina je uvek bilo, bilo ih je i pre, bilo ih u Prvom svjetskom ratu, u Drugom svjetskom ratu, ima ih danas i ja sam sigurna da ih ima i ovdje među nama. I one su na neki način magičnije i potresnije nego kada vidite jakog muškarca. Vjerovatno zbog toga što mi smo fizički slabije i to je činjenica koju ne možemo osporiti, ali smo, s druge strane smo vjerovatno zbog te fizičke slabosti smo mnogo izdržljivije, istrajnije, svesnije, možemo izdržati ono što gomila muškaraca ne može ni u ludilu da izdrži. I šteta je, zaista je šteta, zašto se ne bi snimio film o Milunki Savić? Zašto se ne bi snimio film o toliko ženskih heroja bilo tokom Prvog svjetskog rata kojima je bilo teže, jer za razliku od muškaraca one su se prvo morale izboriti da im uopšte daju pušku. Pa jel, Milunka Savić je morala da krije da je žensko i tek kad je ranjena u predjelu grudi su saznali da je žensko. Kada pogledamo ovu scenu, koja je meni lično fantastična bila, to sam vam i rekla, to nekako liči kao da konačno u Srbiju dolazi taj jedan trend koji u zapadnoj kinematografiji već nekoliko decenija postoji. Dakle, to je ta jedan mačo pristup rešavanju problema gde glavnu ulogu preuzimaju žene, kao što to radi Uma Thurman u Kill Bill, kao što to radi Angelina Jolie u mnogim svojim filmovima iz ranijih godina. Da li ova sezona iza nas, zajedno sa Senkama i sa ovom serijom, zaista može donese tu revoluciju ili se jednostavno nadamo možda uzalud? Pa ja bih baš volela, mislim da bi to strašno prijelo publici. Mislim da su ljudi željni, nije tačno ono što da se vratimo, nije uopšte tačno da publika to želi. Publika često ne zna šta je loše, ali se ne može desiti da ne prepozna šta je dobro. A to se apsolutno ne može desiti. Ja ne znam nijedan primjer da je neko napravio dobru predstavu, dobru ulogu ili u filmu ili u seriji i da to publika nije prepoznala. Isto gomila, ja bih jako voljela da ste vi u pravu i da se počnu snimati neke interesantnije serije koje ne bi vređale publiku. Makar i ja ne glumila u njima, barem jednom ću sedmično imati želju, pa zaista, ja sam se stvarno radovala kada dođe nedelja, mislim da su nedeljom išle Senke nad Balkanom, ja ne pamtim kad sam, znate, kao kad smo mali bili, pa znaš, tog i tog dana ide ta i ta serija i ti sedneš ispred malog TV ekrana, mislim, oterali su ipak veliki broj ljudi koji vole da gledaju kvalitetnu stvar, tako da se iskreno nadam da ste u pravu, ali vidjet ćemo. Živimo sada u jednom vremenu u kom smo prilično načito ovdje u Srbiji bombardovani raznim ispovestima kroz medije. Žena koje su pretrpele ovaj ili onaj vid nasilja, neretko fizičkog. I to se uglavnom objavljuje u svetlu nekakve borbe protiv nasilja prema ženama, ali je često vrlo i neetički i ponekad i kontraproduktivno jer se stvara ta neka opšta atmosfera i straha i svega i sad to je jedna dosta duboka tema. Ali u takvoj jednoj atmosferi kada se pojave ovakve neke heroine koje ne samo da ne ostavljaju nasilje prema sebi kao opciju uopšte samim svojim načinom života i razmišljenja, ne samo da se bore protiv nasilja nad ženama, nego ga potpuno ni podaštavaju, potpuno čak su u stanju i da ponize one koji su nasilnici prema nekim drugima, to zaista može da bude jedna velika inspiracija, jedan veliki uzor. Sada, pošto znam da ste vi sama žena koja dosta liči na ovu inspektorku koju glumite, da li ste uopšte razmišljali o toj vrsti inspiracije kroz film? Pa jesam. U principu, ako lepo je kada film ili neki lik može da inspiriše, prosto da čovjek osjeti neko nadahnuće kada gleda. Protiv takvih stvari se apsolutno mora boriti i ono što bi bila neka moja poruka svim mlađim devojkama, ništa ne sme da se podrazumeva, apsolutno ništa ne sme da se podrazumeva.
ne sme se podrazumevati ako je on reditelj, muškarac ili producent, da vi morate biti osuđeni na neku koketeriju ili na neke gluposti koje su ispod vašeg dostojanstva. Ja često koristim taj primer sa... Ne sme se podrazumevati da ako ste odlučili da uđete u bračnu zajednicu i da imate decu, da se vaš život treba okrenuti za 100 stepeni zato što treba da brinete o svojim mladuncima. Mislim, ukoliko želite uopšte da se nastavite baviti svojim poslom. Da se vratim na ovo što sam htjela reći, često koristim taj primer u prirodi. Bumbar po svim zakonima fizike ne može da leti. On je pretežak, a mala su mu krila, a bumbar leti. A ne krši zakone fizike, on samo koristi druga pravila. Eto, tu bi negde možda bio odgovor na to pitanje. Mislim, takve stvari ne da se ne smeju tolerisati. I strah nikada, strah je najgora energija. To je strašno destruktivna energija, prosto ne treba se plašiti. Uvijek ćete naći neki put da isterate na čistac, na dobro, na pravi put. Da li ste vi imali nekad trenutak u svojoj karijeri kad ste se plašili? Sad ovo što kažete. Da li ste se ikad osjećali uopšte kao slabiji pol? Ne, ja se nikada nisam osjetila kao slabiji pol, ali apsolutno. I fizički i psihički, prosto takva sam. Znala mi se desiti da zavidim onima koje su nežnije opet. Koje se osjećaju kao slabiji pol. Pa da, nekad zaista onako bude mi krivo što nisam takva, jer ja uvek prva, meni muškarci daju da otvorim flaše ili ne znam. Šta ste me još ono pitali, sad sam otišla... Da li ste nekada osjećali taj profesionalni strah u tome? Muškarac, režiser, producent, oni traže ovo, traže... Ne, apsolutno. Strah dolazi u poslu, strah dolazi iz neznanja, iz sopstvene nesigurnosti. Nesiguran si kad ne znaš šta trebaš da radiš. Ako ne znaš šta trebaš da radiš, onda pitaš šta trebaš da radiš, provedeš neko vreme da rešiš taj problem, a taj strah od autoriteta, Bože sačuvaj, ne, nikad, da. Kada govorimo o filmovi i serije, naročito one najpopularnije koje gleda najveći broj ljudi i koje su do te mere popularne da se gledaju nekoliko puta, da se njihove replike znaju na pamet, neminovno šalju neke poruke u društvo o tome kako društvo može da bude urađeno ili kako treba da bude urađeno ili kako stvari treba da izgledaju. To je jednostavno tako. I ako se postavlja sada pitanje tog nekog aktivizma u kinematografiji, da li je ispravan ili ne. Činjenica je da sada na tom zapadu koji evo već drugi put pominjem, sada kroz te serije prvenstveno koje gledamo na Netflixu i ABC-u imamo te protagonistkinje koje su i predsednice, koje su i fantastični hirurzi koji dođu i jednostavno zahtevaju povišicu koju zaslužuju i fantastični advokati koji prkose celoj vladi i ubice vrlo često, bilo da rade za državu ili protiv nje i sve one zajedno šalju jednu poruku koja je vrlo nedvosmislena, da ta potčinjenost u odnosu prema muškarcima nije zapisana u kamenu, naprotiv, da može se promeni. Sada mi znamo na kojim porukama je rasla neka naša generacija. Kakve bi te poruke mogle da budu za neku sledeću generaciju prvenstveno? Pa upravo možda ću se sad ponoviti, ali mislim da sam već negde i dala u ovom razgovoru odgovor na to pitanje. Opet ću se vratiti na tog bumbara. Ne treba se, poruka, ne treba se ničega plašiti, treba slediti svoj put iako nije uobičajen, iako vam se čini da je nemoguć. Ne treba nikad zaboraviti san koji ste sanjali kao devojčica. Ali apsolutno nikada, treba se uvijek vratiti jer je moguć. Život je čudo i treba ga živjeti. Ne treba živjeti neki tipski podrazumevani, ukalopljeni način života, ali to je zaista samo trošenje života. Trošenje, misleći o nekoj formi, trošite život na račun njegove suštine i to je možda neka, eto, trudila sam se da budem tačna. Bili ste vrlo tačni. Ja ću sad samo da pitam publiku da li neko ima pitanja za moju sagovornicu, za Tatjanu Kecman. E?
Želim da se zahvalim pre svega Tatjani što je došla i što je bila spremna ovde da otvoreno kaže svoje mišljenje. Inače, glumicama je to jako teško. Teško je to da kažu ili hoće eventualno to da kažu i da odvoje vreme, ali za neki honorar. Mislim da u ovoj zemlji gde neprekidno pričamo o padu vrednosti, doći i reći šta mislite je nešto zaista hvale vredno. I hvala vam što ste došli i mislim da javne ličnosti treba da pričaju o tome šta misle i vaša uloga, a i ova priča ovde mislim da su divan primer za mlade žene koje sede u ovoj sali danas. Hvala, hvala vam, hvala. Mislim da je sve drugo dosadno. Tatjana, hvala još jednom na divnom razgovoru i hvala vama na pažnji.